Ovo je nekad bio Mirko. Ovako Mirko izgleda sada. Roditelji su ga odneli kući i pravili se da je sve kao i pre. Ali Mirko je znao da to nije tako i nije to više mogao da podnese. Želeo bih da imam ruke i noge kao i svi ostali ljudi. Mirko! Ej, Mirko! Ljubo, ubio sam ogromnog pauka.